nešto lepo sa Renom na bakinom stolu. Idemo sa jednim lepim kolačem sa jabukama. Kako volim ove kolače, zaista to je tako sočno, tako mirisno. Kako i ne bi bilo kad pogledate koji sastav samo ima. Znači, bit će nam potrebno jaja, brašna, šećera, malo suvog grožđa, jabuka 1,7 grama, jogurt, malo ulja, po mogućstvu maslinovog ako nema, može obično, ono dijamant sa maslinovim uljem. Zatim imamo tu koricu limuna i sve to kad sastavimo, jabuke sam nadam se rekla, jesam, kad sve to sastavimo i spakujemo u kuglov, znate kako to bude torta. I ravna torta. Idemo da vidimo koliko će nam sve biti potrebno ih namirnica, kako se pravi. Družimo se i danas na kanalu sa bakom Bašom i naučimo još jedan lep recept. Krećemo kecejice oko struka i idemo duše bakine dragi. Najprije ćemo umutiti 3 jaja. 3 jaja 100 grama šećera. Da li ćete staviti više ili manje, ali toliko treba popraviti. Evo, idemo sad dalje. Znači, umutili smo bilanca. I sad u bilanca ubacujemo 180 grama brašna. Od toga 150 grama brašna. Jedno 30 grama ubacite. Jedno dve kašike ubacite griza da vam da dobijete na rastresnutosti. A i jedan prašak za pecivo. I onda znači to se lepo ovako prosite. Kad ste sad to lepo prosili, sad možete to tu ubaciti žumance. Zatim tu ćete dodati koricu limuna. Dodat ćete ulja. Maslinovog, 50 ml. Dodat ćete jogurta, 100 ml. Znači, pola otprilike jogurta. I sad ćemo to izmešati. Vidjet ćemo ako treba još jogurta, ali neće trebati. Stavite ga ovako u jednu tepsiju i onda kad otvorite Renu, onda polako to spustite. E, idemo sad na 200 stepeni to peći 1 sat vremena. Znači ako vidite baš da vam gori, ne znam kakva mi je Rena, moja ne gori na 200 stepeni, znači može sat i jače slobodno. Znači imam ventilator, znači sat vremena. Kad ga izvadite, nemojte ga vaditi iz kuglofa još dok se potpuno ne ohladi, ili će vam se raspasti. Jer to je jedan od najsočnijih
kolača koje sam ja pravila. Znači, ja sam pravila taj kolač, ali malo u drugačijem sastavu i drugačijem obliku. Ovo je jedno fantastično, zaista fantastičan ovaj kolačić, pa u kuglofu može svašta da se napravi. Dobar vam dan još jednom, dragi moji. Nadam se da me lepo vidite. Evo, današnjeg recepta. Sigurno sam da će vam se dopustiti. Zaista je fantastičan, jedan od najsočnijih kolača sa jabukama. Znači, ovo morate probati, pa mi verovati. Sve sam vam rekla, napisat ću vam i opširno na sajtu i na blogu. A vi pogledajte to, pa probajte, napravite. Ako smo zaslužni, pošaljite neki lajkić. Zatim možete se prijaviti neko šta ništa i napisati komentar. Napišite komentar, dragi moji, nemojte ste da ste lenji. Nije to teško, a obradite vašu baku. Mi vas pozdravljamo sa kanala Bakine kuhinje. Fantastičan je, verujte mi, zaista, zaista lep kuglof. Jedan od stvarno vrhunskih. Pogledajte puno, puno slika na sajtu Bakine i Dekine kuhinja i kod bake u gostima. To je sve za danas. Ljubim vas. Neka vas sve Bog, dragi, čuva. Tebi se, Bože, molim samo da budemo zdravi. Samo da budemo zdravi, a onda ćemo moći sve. Eto, dragi moji, to je današnji recept. Ljubim vas, čuvajte se i budite mi i srećni. A što najbržnije, budite mi zdravi. Čeka vas baka sutra ujutru, dolazi ponovo kod vas, u vaše tople domove, sa jednim novim receptom. Divni ste zaista. Puno vas baka voli i hvala vam na sve. Duše bakine.